I dok danima govorimo o problematičnoj deci koja su, srećom, velika manjina, postoje i oni mladi ljudi kojima je mnogo više, poput učenika Prve Beogradske gimnazije, koji su iznali svoje predloge kao moguće rešenja posle zločina u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Gost markera je Uroš Palević, učenik četvrtog razreda te gimnazije. Dobroveče, hvala što govorite za marker. Dobroveče i hteo bih pre svega da vam se zahvalim na ovom pozivu što ste uspeli da odvojite vreme i prostor da mi mladi iskažemo svoje mišljenje. Mislim da je to veoma važno i dali prostor da iskažemo ovu pre svega neku ljudsku, humanu i đačku inicijativu da promenimo ovaj svet, a nikako političku i da gledamo da se u ovom vremenu nekako udružimo, a da se ne delimo. Da, poruka je jasna i tema veoma važna. U vašoj inicijativi tri glavna zahteva su reforma školstva, primjena zakona o minimalnoj udaljenosti kladionica od škola i medijska regulativa. Zašto ste izdvojili baš te tri stvari? Pa pre svega to je nešto što utiče na svakog mladog pojedinca u našem društvu. Školstvo, mislim da je svima manje više jasno, ta vaspitno-obrazovna uloga školstva koja je najvažnija za svaku mladu individu, a ova druga dva predloga koje smo izdvojili, sprovođenje zakona udaljenosti i minimalne udaljenosti kladionica, kao i regulativa medija, smatram da je to važno jer mladi su nesvesni čemu se izlažu u tom najranijem periodu. Mi danas kada smo maturanti, kada smo negde već odrasli i po zakonu se smatramo odraslim osobama, možemo da rasudimo šta je dobro ili nije. Čak ni mi ne uspevamo u tome uvek. Ali maloj deci jednostavno nije lako objasniti da to nešto što gledaju na internetu ili što vide u medijima može jako loše da utiče na njih. Tako da smo pre svega da bismo njima pomogli i kako bismo dobili neku generaciju mladih koja će da izraste u neke bolje ljude, inicirali je sve ovo. Uroše, koji su medijski sadržaj ovih dana najpre stizali do mladih i koliko sve to utiče na vaše vršnjake, posebno one mlađe od vas? U poslednje vreme, u ovih nekoliko dana, usled svih ovih nemilih događaja, mislim da su svi bili, kao kažem, preplavljeni gomilom sadržaja koji je bio u vezi s ovim, jer sve nas je potresla ova situacija, što mislim da je jako dobro da se negde vidi reakcija javnosti na sve ovo i mislim da jednostavno taj sadržaj mora da se sprovede, moramo da budemo izloženi tome kako bismo dobili želju da nešto učinimo u nekim našim mikrosredinama, da napravimo neku promenu. Mislim da je to neophodno, zaista. Između ostalog, ističete potrebu za formiranjem novog predmeta koji bi, kako ste naveli, trebalo da decu uči onome što nas uči život. Kako bi taj predmet trebalo da izgleda? Pa, u suštini to je neka inicijativa koja sam u razgovoru sa mojim prijateljima kojima sam isklopio taj tekst i, kao kažem, ideje našao u svemu tome. Kroz školstvo nekako se prolazimo i nemamo osjećaj o tome šta su te prave vrednosti. Govori se stalno o tome kako postoje neke stvari koje jednostavno život nas uči, učimo kroz iskustvo, kroz brojne situacije životne kroz koje prolazimo, ali jednostavno niko nas u tome u našem obrazovnom sistemu nije podučio. Mislim, je jako važno da počnemo da taj predmet koji bi se bavio životom, da tu se da sloboda mladima i prostor da govore o emocijama, o šta je to subjektivno, šta je objektivno, o tome kako treba da se osjeća, da budu otvorena po pitanju nekih svojih mišljenja, da razvijamo kritičko mišljenje, ali da takođe razvijamo osnovne sposobnosti kao što su, na primer, kuvanje, zamena sjelica koje su svakome danas potrebne. I mislim da bi to bile odličan način da nekako poduprimo mlade da oni počnu da razmišljaju o tome koliko je to važno. Jer kada toga nemate kroz 12 godina osnovnih i srednjih školovanja, kao i na fakultetu, jednostavno se gubi fokus sa toga. Ne stiče se utisak da je to veoma značajno. A to je nešto što nas čini ljudima i što je neophodno da svaki čovjek pojedinačno radi na sebi na taj način. Da, i jedan od vaših zahteva jeste i uvođenje preventivnih psiholoških pregleda i razgovora sa sve učenike jednogodišnje. O tome se ovih dana intenzivno govori iz vašeg iskustva. Koliko je vaša generacija imala kontakta sa psiholozima i pedagozima tokom školovanja? Pa, pre svega, taj predlog je, zaista smatramo, veoma, veoma bitnim i neophodnim za današnje društvo. Danas se sve više govori se o koji isključivo proveravaju fizičko zdravlje pojedinca, a zanemaruje se mentalno zdravlje između kojih treba stojim znak jednakosti. To je podjednako važno i smatramo da
jednostavno treba svaki učenik jednom godišnje na taj način se proveri. Jer je, na našem društvu je generalno stigmatizovan odlazak psihologa. Jako mali broj dece će otići, a još manje će to podeliti. Smatram da ja sam lično imao jedno iskustvo sa psihologom, ali smatram da postoji jedan nedostatak kadra. Jedan psiholog ne može da pokrije toliki broj učenika. Kod nas u školi govorimo o više stotina, pa čak i mislim do 1000 učenika, gde treba jedan psiholog da radi sa svima, što smatram neizvodljivim. Tako da neki individualni pristup psihologa jednom godišnje smatram da bi dosta potpomogao da se neke stvari preduprede, da psiholog jednostavno prati razvoj deteta na tom njihovom ličnom planu i da vidi ukoliko primeti neke promene u detetovom ponašanju, jednostavno da reaguje na vreme kako bismo pomogli tom detetu, jer to je najvažnije. Dobro bi deteta treba da stoji ispred svega. Učenici Prve Beogradske gimnazije su digli glas. Od koga očekujete da vas čuje? Tako je. Jednostavno, to se sve nekako dogodilo spontano. Među nama učenicima, tu nemilu sredu, jednostavno, zatekli smo se ispred škole i nismo znali šta da radimo i hteli smo da jednostavno podignemo svoj glas, da budemo dovoljno hrabri da iskažemo svoje mišljenje, ali da to jednostavno ne bude iskazano ni na jedan politički način kako to može da bude iskazano nekada. Tako da ono što je naša želja bila prvobitna jeste da sa ovim prvo ukažemo na probleme u društvu, damo neke malo konkretnije smernice u kom smeru bismo mi voljeli da se to rešava i naravno da pozovemo sve nadležne institucije da nas na adekvatan način pokušaju da uzmu to u obzir i da je na jednostavno naprave način, nađu način adekvatan na koji će sprovesti to i rešiti te koje smo naveli. Ono što je naša inicijalna želja bila jeste da pozovemo ljude da potpišu inicijativu, odnosno peticiju Društva za srpski jezik i književnost Srbije. Međutim, pošto se ta peticija je zatvorena, ima već jako veliki broj potpisa je skupila, ono što sada želimo jeste da budemo vidljivi, da se čuje naš glas, da vide, da jednostavno društvo vidi da smo mi spremni da se na jedan zreo način uđemo u koštac sa tim problemima i jednostavno da smo spremni, mi smo već članovi ovog društva, da to društvo ćemo morati kroz nekoliko decenija mi da, kao kažem, održavamo, što smatramo bitnim da onda od početka radimo na tome. A ono što zaista želim svakako da poručim svima ovime i do koga želim da dođem jeste do roditelja, da pozovem sve roditelje koji ovo upravo gledaju, da pošaljem jedan apel da razgovaraju sa svojim decom ukoliko ne sada, nego u narednom nekom periodu, da pričate sa decom. Ključ, ja podršku svoje porodice imam i to me u mnogim situacijama izbavilo iz nekih loših situacija i pomoglo mi da prebrodim svoje prepreke. Pričajte, volite svoju decu, pokažite da vam je stalo i jednostavno u razgovoru ćete sve shvatiti gde je problem i deca će vam prva reći gde je greška u sistemu i moći ćemo da radimo na tom nekim mikrosredinama. Uruši, za kraj, da li ste razgovarali sa profesorima? Šta oni kažu o vašim zahtevima? Razgovarali smo, pogotovo u prethodnih nekoliko dana. Profesori su oduševljeni, svi su ponosni. Meni je iskreno puno srce kada vidim da je neko ko je mene obrazovao i doveo do ličnosti kakva jesam danas, naravno, pored moje porodice, to sekundarno vaspitanje. Puno mi je srce kada sve to vidim i čujem, sve pozitivne reakcije. Oni su nas u svemu tome podržali, naravno, pustili su nas da to izvučemo, da izguramo na svoj način, ali da ostanemo dostojni sebi kako su nas i od uvek učili. Ostalo su nam pružili neki vetar u leđa da ne odustajemo i da verujemo u svoje prave vrednosti i principe i da nas ništa ne pokoleba u tome. Ruše, najlepše vam hvala na razgovor. Hvala vama. Za Marker je govorio maturant Prve Beogradske gimnazije Uroš Palević.